Он не сказал, что я смотрю, что смело кого-то нарушено. Ах, хай, ах, хай, ах, хай, ах, хай, дорога, та, что там не. Я реку, мне что с нами, я что, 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 Uite la comentarii și situații făcute, ne-am zis să preci. Jeliu Duda vin necog, rezumesc și-a noi, seama mi-o șom, pa de-o. Gruia în nejari, dar o să fie să știu pe cuvântul și tu să ai de cuci, a unii mă bădua posla. Jo, mi-a dălilă zbuc șmink, eu opet mi-e žene, kako god de situația, ne trebuie dă la tine șmink, ne-am zis să preci. Ca tu trebuie rano, pa nu-mi stai. Ne, nego visi. Nu mai că mi-e patul de visi tot. Ja sam inače patike prigovo za koprlo mašini. Baš izgleda i to. Da, evo, putu ovdje. E, to se preslikalo od nekih cipala. Pravda ti kažem. To nije moja krivica. Kako si srećan što imam šiške? Dobro ti to se kao stoji. Posljednji put sam imala šiške, pa sam u petom razu osnovne škole. I ovako su izgledali. Zato što imate cvetak tu. Ali kako mi je opala sva kosa živa Blanša i sada Miljane, izgleda okej. Okay. Kako tako sporo raste kosa? Od tad. Podsvesno, vjerojatno. Vjerojatno utječe na to. Sa tim stresom koji sebi navijem. Hoćeš šokolad mlijeko? Ne mogu. Hoćeš domaćicu? Ne mogu, ništa imam. Hoćeš čip? Hoćeš nes sa čokolad mlijeko? Hoćeš. Nešto? Hoćeš limona. Moje simo. A? Ma jok. Ekšu ne sam da dajem ponudu, sam ti. A te je napao? Da, bukvalno vikala, možete vikala reporter ka mene. Kako ukusa? Pa ima fin ukus. Ma ne mogu ništa. Spava mi se. Zašto ima da pita kako je ukusa? Pa to te razmi. Ne, zato što je čudna kesa pjela. Čudna kesa. Pa te gledaj djede, vi će mu kada po jednu kesu. Ja ni pa dolazim jako reporterke. Rekao, moraš mi dodaš još dve kese, uzori se. Kako možeš da daš dve lek? Rekao, ju. Od kada smo mi na toj relaciji, gospođo. Tri godine smo ovdje, ok, kapiramo se, to nemojte viču, to nemojte, molim vas. Molim vas. To je lek. Tako nisi spao. Neću se farbati. Zato što neću da je očelan. Kad smo izašli iz trojke, znaš koliko ima polu kose. A malo, pređeš još jednom, ne moraš to, uzmeš. Ma neću, šišat ću, vratit ću se. Vratit ću se za svoj boj. A zašto? Pa svi ti kažu da ti bolje. Da, svi kažu, ali ne mogu, pa brate, neće on izgubiti kosu. A zašto bi izgubio kosu, šta je s tobom? Pritom imaš gusto i bradu, gusto i kosu, kako možda izgubiš kosu? Pa nemam pojma, tripa mi se da će pa biti proćeno. Pa Gagi će ti srediti, pa Gagi biti prvi. Ako meni Gagi nikad nije dao sa obrvom. Da se imam na dogradnju? Pa daj, ide ga. A jesi čuo vid za Luksa, jesi? Jesi. Ne bi više zadržala. E, mnogo me se obi, brate, neću dam pare. Šta ne? Možda ćeš dati u nedelju. Ajde. Ajde. Treba ovo. Tri. Hvala, pojdeš. Malo, ništa. Niko ništa. Jo, majko. Kada si ti probudila? Na prvu pesmu. Je bila tvoja pesma? Da. Jeste? Ja na stolu odmah. Jesi se ni umila ništa, jesi ništa. Sa krmeljom? Dakle. I kova se pa znam ovako. Još jedna cigara, što da ne. Čakmak. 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 Šta ti upaljač na turskom? Ma, dakle ti to? Čakmak. Kurec. Sve manje voli tipa. Sve me voli onako... Kao da me... Kao da me neko tukuje. Ili kao da sam se udarila negde. I da sam bila na nekoj lošoj masaži. Bogi mi, dobro ste se pošipali. A? Dobro ste se pošipali. Jedan čak mi je deklip napolje. Čisto vidim o čemu se radi. Ja ne mogu da ne mogu setiti ničeg. Blackout imam, skroz. Puno te napala u Samo sećam u nekom da si me buko nešto u garderobero i ne znam šta sam radila. Brate, ja si šilava.
Pa Mićo, da si šutnula u nogu, polomila bi ga. A Žila, kako misliš za koprcanje to? Reci mu. Reci mu. Sad će. Ubi me grlo. Boli me glava. I muka me. E, znaš što možda popiješ? Djedović ima to. Neki deksumaka sa kakaka. Neće. Znaš to? Ma joj, ja sam... Ne, razmuti se i ukusno je. I pa znam, pođite sve. Kako ti se zove? Marko? Marko? Izvinjam se što ti prekidam dijalog, nemoj napušiti kurca. Kako se zove ni deksumaka kako loko? Što imaš za glavu? Aha, ne znam, deksom. E, će to da mu pomogne? Deksom, metazon, što je to? Madeno. Deksomen. Deksomen. Ma ja sam u brufen cepan. A šta te boli? Glava. Šta ti brufen? Imam ja brufen. Ja mislim da imam stvo brufen. Uzmi, ja ne brufen. Da, deksoma kaka, veruj mi. Šta ti reši ujutru kad sebi usta povećaju? Ko ste tebe vodili na kapiju, jeli? Kao dobila pare na kazinu, kao odmah usta naduvala, veš? Ne, nego generalno nemam karmel, pa sam da ne vidim koliko. Sada je mnogo lepo, mnogo, mnogo. Nemoj! Ludilo, momka. Mnogo se lepo vidiš, a? Bukla sam potuđala kapiću. Ne, seri bez veze. Boš zašto? Piercing vidiš, top. Baš su urbane. I cool. Eci. Hvala ti, pregledam. Dupo, da raskivam sve mame, mangana... Što ne gledeći, ovo čuvam, samo deš. Jastočnica. Volim poklančiće. Pa znam grančiće, da mi neko pokoje neće da čuvam. Nemam ti to kad osuši, ima i grančica. Top. Ustanem, ko u trećoj sezoni. Ugrapim masku za uvijek. Ustanem, userem se. Peeling. Sve sam da radim svojim. Zalepim Đedevića facu, robim batine. Jer neko je nerozno znam ljudi. Čukli te glavu.